Tako ti. Kad ja? Bilo je pravo. Ona može sa gipsom, može i Jovana bez gipsa. Ode Sara! Ćao! Ovo je ludilo! Opa! Jao, top je bilo. Bravo, bravo! Opa! Dole te čeka Sanja. Gledaš li me? Znaš kako mi srce lupa. Polako, polako. Ako nešto slučajno Deci, vridi od Saki, ili može, ajde. Ajde, matara. Otvori oči, bar da ne kreneš. Pusti ruke, ajde. idemo! Vezan ljubav. Ali, ostala sam posljednja, ako su svi preživali, valjda nisam baš takva sreća da se meni nešto desi. Ja ću isto da molim. Ne znam, mi se zvanovi zboje. Držite mi palčeve. Znači, niko nikad nije poginuo. Dobro, krećem. Jao i... Pa Sanja da nije imala gips, ja mislim da bi ona izdominirala u svim igricama. Ana Korać i ona su mi nekako najbolje bile. Pa ne znam, svi smo bili onako, nismo i to shvatili kao neke igrice, nego više kao neku šalu, zezanje, zabavu, tako da svi smo stvarno bili okej. Bili smo zanimljivi. Najbolje se snašla u prvoj igri definitivno Sanja sa sve gipsom. Ono je hit bio. I čak i ja prvo mi je bila faca kao, i možda mi kukaš, ono, boleće te noga, kad sam mi vidjela kako ona ide. Neverovatno je. Najbolje se snašao u igricama, pa ako ćemo iskreno i Sanja i u tom i u zip line-u i ovo, sve to Sanja mi je. Eto, nije ono, nisam pristrasna, nego stvarno Sanja. Milan i Jovana. Jovana se baš uplošila što tiče zip line-a, bukvalno je plakala kada je došla na cilj, ali dobro. Najteže mi je bilo luk i strela. Međutim, što sam više ispaljivao strele, tako mi se više to igralo i to mi je zanimljivo. Pa najbolje se snašla po meni Sanja. A najlošije, pa ne znam. Ja. Ja isto nisam bio nešto specijalno. Motivisan za te igrice, trudio sam se, ali nisam nešto, šta znam, nisam uspeo da pobedim. Najzanimljivija igrica mi je bila zip line. Zato što se inače plašim visine i sve to je ono skok, srce, adrenalin, ludilo. I na kraju kad sam doskočila, čak sam i zasuzila, da ne kažem, zaplakala. Najviše mi se dopala igrica, čekaj da se setim. Pa kad smo pucali na onim
onim kao mitkićima, šta god da je to. I po suštini sve su bile super zanimljive. Krivo mi samo što nisam mogla da učestvujem u streljaštvu, pošto sam htjela u tome da se isprobam, ali definitivno streljanje, pošto sam očigledno dobra u tome. Streljaštvo. Pa meni je najzanimljivija bila ono kad smo se pentrali gore po Pančićevo. Mislim, nije tu igrica, ali taj deo mi je bio ono baš uzbudljiv. Pošto sam se prisjetio mladalačkih dana kad sam bio... Mladalački. Detinjstva kad sam odrastao na Koponiku. Keep down the south.